jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Ja sam Gordana Stiječić i sa vama ću se družiti do 9 časova i 10 minuta. Ovog 10. dana u septembru potrudit ćemo se da vam pomognemo da na najlepši način započnete vikend koji je pred nama. Sigurni smo da nas u tome neće sprečiti ni oblaci koji prete kišom na nebu iznad naše zemlje. Dok neki gledaju ka nebu, mi ćemo naše kamere usmeriti ka Beogradu i Užicu, odakle nam se javljaju naše vredne reporterke Olja Perkovski i Slavica Jovanović. Dobro jutro, drage naše dame. Olja, prvo pitanje za tebe. Oni koji su radili i sada spavaju, ima li budnih? Dobro jutro, Goca, tebi. Dobro jutro. Hvala, Olja, na svim servisnim informacijama, na podsjećanjima gde se šta dešava, na informacijama o vremenu. Vidimo se još tokom jutarnjeg programa. A kako je jutro u zapadnoj Srbiji, to zna naša Slavica Jovanović koja se javlja iz Užica. Slavice, dobro jutro. Kako se Užice budi? Dobro jutro. Da kiša u Užicu. Hvala mnogo, Slavice. Vidimo se takođe i sa tobom tokom jutarnjeg programa. Čuli ste kako je ovog jutra u Beogradu i Užicu, a kako je vreme u ostalim delovima naše zemlje, kako će biti tokom dana, da li će nam zaista biti neophodan kišobran tokom celog dana ili samo popodne ili samo ujutru, pitamo našu Lidiju. Lidija, hoće kiša, neće kiša? Eto, tako bismo opisali današnji dan. Dobro jutro. Dobro jutro i našim gledaocima. Pa biće naravno kiše danas u popodnevnim satima na severu bi trebalo da se razvedri i da prestane pada. Da prestanu padavine. U, lepo, lepo, izvoli. Tako je. Hvala ti. Dakle, ovoga jutra iznad većeg dela naše zemlje ima oblaka. Prema poslednjim osmatranjima, kiša mestimično na jugu i jugozapadu Srbije. U ostalom delu je suvo, ali tokom dana biće padavina širom Srbije. Prema poslednjim merenjima, temperature najviše u Beogradu 20 stepeni, u Sjenici je najsvežije 13 stepeni. Dakle, na vreme u našoj zemlji tokom dana uticeće polje niskog vazdušnog pritiska. Očekujte kišu i pljuskove praćene grmljavinom povremeno. Posle podne, kao što sam već rekla, na severu postepeno razvedravanje i prestanak padavina. Ka našoj zemlji stiže nešto svežiji vazduh iz centralne Evrope. Na severu Srbije danas maksimalna dnevna temperatura 24 stepena. Krajnji jug biće pod uticajem toplog vazduha. Na jugoistoku zemlje maksimalnih 30 stepeni danas. U Beogradu, kao što je Olja već rekla, u prepodnevnim satima biće kiše i pljuskova. Posle podne postepeno razvedravanje, prestanak padavina, najviša temperatura u glavnom gradu 25 stepeni. Na kišu računamo i drugog dana vikenda. Više padavina sutra će biti južnije od Save i Dunava. Sutra temperatura u daljem padu. Goco, kiše će biti i početkom naredne sedmice, ali manje, tek ponegde. Temperatura slična kao i tokom vikenda, vidimo kao drugog dana vikenda, od 21 stepen do 24-25 stepeni. Ali nismo se oprostili od leta, već sredinom naredne sedmice ponovo više sunca i temperatura će se približiti tom nekom 30. stepenu. Dakle, ja bih dodala da će vreme biti promenljivo i uspavano. Bićemo svi nekako pospani narednih dana pred posljednog zbog oblaka. Da, vikend i početak naredne sedmice, da, ali granuće sunce ponovo. Da. Hvala ti, Lidija. Vidimo se još tokom jutarnjeg programa. Danas trajamo do 9 sati i 10 minuta i ako sa nama ostanete do kraja emisije, evo šta ćete vidjeti. A zbog montaže krana u Požeškoj ulici u Beogradu sutra neće voziti tramvaj na liniji 13, dok će linija 12 biti izmenjena od Omladinskog stadiona preko mosta na Adi do bloka 45. Gledate Beogradske vesti. Lidija će nam reći kako će biti danas vreme. Lidija, čuli smo, Olja i Slavica su najavile pregrš fantastičnih događaja u Srbiji i u Beogradu.
i baš nam kiša ne treba danas. Pa ne treba nam kiša, ali u Beogradu se popodne očekuje postepeno razvedravanje, tako da ne bi trebalo kiša da pokvari, ništa. Tako je, barem u glavnom gradu, na severu zemlje. E sad u ostalim predelima će tokom čitavog dana povremeno biti kiša i pljuskova. Izvoli da čujemo detalje. Hvala. Ovoga jutra iznad većeg dela naše zemlje, zapravo iznad cele Srbije, ima oblaka. Na jugu i jugozapadu mestimično i kiša prema poslednjim osmatranjima. Beograd je i dalje najtopliji sa 20 stepeni, u Novom Sadu, Kragujevcu 19, u Nišu pada slaba kiša, temperatura je prema poslednjim merenjima 18 stepeni. Tokom čitavog dana naša zemlja će biti pod uticajem polja niskog vazdušnog pritiska. Kao što smo već rekli, povremeno kiša, pljuskovi s grmljavinom, najviše padavina očekuje se na istoku i jugoistoku zemlje. Iz centralne Evrope stiže nešto svežiji vazduh, pa će na severu zemlje maksimalna dnevna temperatura biti 24 stepena. Jug i dalje pod uticajem nešto toplijeg vazduha, maksimalna dnevna temperatura na jugoistoku Srbije danas 30 stepeni. U Beogradu se kiša, povremeno i pljuskovi očekuju u prvom delu dana, posle podne razvedravanje, prestanak padavina, najviša dnevna temperatura u glavnom gradu biće oko 25 stepeni. Kiši se nadamo i drugog dana vikenda, dakle povremeno će biti kiše i pljuskova praćeni grmljavinom, sutra više padavina južnije od Save i Dunava. Gotovo već početak naredne sedmice donosi nešto manja oblaka, ali će i dalje mestimično biti kiše, a sredina naredne sedmice vraća leto u naše krajeve, biće pretežno sunčano i temperatura ponovo blizu 30 stepeni. To je ona najidealnija temperatura. Jeste. Da, radujemo se tome. Hvala ti, Lidija. Vidimo se još tokom jutarnjeg programa. A slikom idemo do Ćuprije. Odakle se javlja naša Vesna Lazić i Vesnu pitamo jesu li pri kraju radovi na trgu koji će biti posvećen sećanju na žrtve NATO agresije. Vesna, dobro jutro. Dobro jutro vam, taci Matićevi dani. Vidjet ćemo koliko pesnika je ove godine konkurisalo za prestižnu nagradu Matićev šal. Goco? Vesna, dogovoreno. Dakle, malo kasnije ćemo o poeziji. Hvala ti mnogo na ovom izveštaju. Kulturno-istorijski spomenici u Donjem Podunavlju iz doba kasne antike svedoče o snazi Rimskog carstva. Osim sa vode do jednog od najpoznatijih spomenika Trajanove table, uskoro će se stizati i sa kopna, pešačkom stazom. Ona će voditi kroz živopisni predeo Nacionalnog parka Đerdap. Za ljubitelje šetanja danas je veoma važan dan. Planinarski savez Srbije i ove godine, 10. septembra, organizuje najveću planinarsku akciju Dan pešačenja pod sloganom Korak bliže zdravlju. O samoj akciji, ali pre svega o važnosti pešačenja za naše telo, razgovaramo ovog jutra sa Isom Planićem, predsednikom Planinarskog saveza Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, želim. Prvo nam recite o kakvoj akciji je reč. To je sportsko-rekreativna manifestacija. To je manifestacija želje. U stvari želimo da planinarenje i pešačenje pretvorimo u zdravu naviku svih nas. Nije dovoljno samo na današnji dan sa kišnom kabanicom i kišobranom prošetati. Potrebno je stvoriti naviku koju ćemo upražnjavati svakog vikenda, jer planinarski klubovi, 188 planinarskih klubova Planinarskog saveza Srbije, mogu mnogo da doprinesu svima nama. Evo, rekli ste da te akcije nisu zahtevne. Ipak sa vama će biti iskusni planinari, ali i građani koji nisu u dobroj fizičkoj kondiciji. Kako pronaći balans? Zapravo, manifestacija nije namenjena planinarima. Planinari se bave svojim rezultatima i postizanjem ciljeva. Ova manifestacija je namenjena građanima, onima koji bi trebali da zavole ovu aktivnost. Dobro. Planinarski vodiči. I da bi učestvovali u današnjoj akciji, kome i gde treba da se prijave? Lako je na pretraživaču ukucati dan pešačenja 2022. Pojavit će se stranica Planinarskog saveza Srbije i tamo su sve lokacije sa opisom lokacije, sa tačnim terminom, sa kontakt osobom koje se treba javiti. I evo, to je to. Dakle, to su uglavnom aktivnosti koje su ograničene na nekoliko kilometara pešačenja. Jasno. Opet ponavljam. Naša zemlja je bogata stazama, bogata je prirodnim lepotama. Predstavite nam neku. Tokom 121. godine postojanja Planinarskog saveza Srbije, planinari su u ovoj zemlji obili krug na stablima, na kamenju. Je znak da su tu bili. Je znak da je to planinarska staza. Ima ih dosta i te staze mogu bitno da unaprede
evo i turistički potencijal naših krajeva. Zapravo mi kroz ovu manifestaciju pokušavamo da unapredimo kretanje građanstva u okruženju svojih naselja, u okruženju svojih gradova. Dobro, svi mi znamo da postoje piramide u Gizi, Machu Picchu, ali da li znamo dobro okruženje našeg grada, sve one znamenitosti, prirodne i građene vrednosti? Sa njima ih treba da upoznamo, naše građanstvo, našu decu. Da. A oni koji iz raznoraznih razloga ne mogu danas da se priključe akciji, gde mogu da se priključe planinarima i kako mogu da budu korak bliže zdravlju? Korak bliže zdravlju mogu da bi. Planinarski klubovi se najlakše pronalaze pretraživanjem na Google. U svakom gradu postoji planinarski klub, treba se tamo prijaviti i uključiti u onu aktivnost za koju smo zainteresovani. Dobro, ako uporedimo naše navike, koliko boravimo u prirodi često, koliko sati provedemo u prirodi i navike naših komšija, šta možemo da kažemo? Da li smo dobri, da li bismo mogli da budemo bolji? Lekari će reći da bismo mogli da budemo mnogo, mnogo bolji. Ima prostora za unapređenje ove aktivnosti. Gradovi u ovom delu Evrope, kada vikend dođe, se isprazne i ljudi se kreću i borave u sport. Oni praktično svakog vikenda odlaze u prirodu, odlaze do apsolutno šetališta. Tako. Kod ne nas samo nije Slovenci. Pa nije toliko. Ja mogu da kažem da je Planinarski savez Srbije organizacija koja sada broji preko 20.000 članova. Pre 10 godina smo imali 12.000 članova. Dakle, stvari se pomeraju. Idemo napred. Aktivnost je naročito dobila na intenzitetu sa epidemijom korona. Vraćamo se prirodi. Vraćamo se prirodi. Shvatamo polako značaj kretanja u prirodi. Shvatamo značaj kretanja za naše zdravlje. I naravno, za dobro raspoloženje. Da. A mnogi će reći da su naša šetališta i parkovi, planinske staze nedovoljno uređeni, da su prljavi, puni smeća. Evo i ovu priliku. I ovu priliku koristim da zamolim one koje se uključuju u ovakve aktivnosti da smeće nose sa sobom nazad u grad. Jednostavno, tu naviku treba razviti, negovati, pre svega kod najmlađih, pa zatim i kod svih nas. Ako postoji neka korpa tamo negde u prirodi sklonjena na nekom šetalištu, ne moramo po svaku cenu ostavljati otpadak u njoj. Ponesimo ga nazad u grad i donesimo ga u kontejner. Čuvajmo naše planine i čuvajmo našu prirodu. Ostavimo je onakvom kakvu bismo želili da je zateknemo. I šta bi još mogli svi zajedno da uradimo, da pomognemo sredini u kojoj živimo? Mogli bi mnogo toga. Morali bi da razmišljamo, a sada je to moderno, karbonskom. Smo stekli tu sjajnu naviku. Šta predlažete? Kako da je uvrstimo u svoj, da kažem, nedeljni ritam? Ajde, nećemo dnevni. Treba krenuti. Pretpostavljam da izvestan procenat Beograđana zna svoju planinu, ali ja sam iz Novog Sada i sada često sam u situaciji da razgovaram sa svojim sugrađanima. Koliko vas zna da na Fruškoj gori ima 5 pećina, 34 vodopa? Spoznati, naučiti i radovati se novom saznanju i spoznaju. Hvala mnogo na svim informacijama, hvala mnogo na savjetima. Hvala i vam. Ostanite uz RTS, brzo se vraćamo. Pozorištance Puž otvara radionicu za mlade koji žele da savladaju veštinu glume, dikcije, pokreta, scenskog pokreta, filmske i TV režije. Ko će, kako i kada raditi sa njima, čućemo od 8 sati je vreme za jutarnji dnevnik. Vidimo se za oko pola sata.